Prvi auto koji si kupio, ostale sve na rent. Aj, kako sam taj kupio, ostale rent? Što, zašto je na BG table? Pa vi ste najgluplji ljudi na svetu, pa G klasa na BG table pa je bila rent. Jeste idiots. Koje je to razmišljenje? Pa uga buga, brate, svi. Ne, čet je zaglupeo nešto, brate. Ja ne znam šta je ljudima. Nešto su mnogo glupi večeras ljudi. Znači, ako vam se spava na spavanje... Biz, Miki Gamer, like sve uradio što je čoda na početku. Ne razumem.